Dobar dan, svaki dan, dragi moji gledalci, ma gdje bili. Zabavno edukativna emisija pod sjajem zvezda, pogledajte ovdje. Konoba akustik, nekada Jahorina, sada konoba akustik od braće Šekića, meso za prave one boheme, bohemčine, ljubitelje dobre kapljice i pravi onaj restoran sa dušom, koji ima dušu i gdje se skupljaju svi oni koji vole dobar provod i kvalitetnu klopu. Dođite ovdje i uživajte. Za početak, na lepa pesma. Živjeli. Yeah.
pregazila vodu ribnicu. Žal mi žal na figan te zašipovanja milica. Sad ćemo čuti jednu vrlo aktualnu pesmu, nova, perfektna, o ko peva i ko je napravio, isti je čovek. Samo da kažem, prijatelj emisije, a pa vi gledajte i slušajte, aktualna pesma koja i ostaće aktualna. Kreni se i zavedi reda, ako bilo mrsko ili milo, nek planeta drugčije izgleda. Ako bilo mrsko ili milo, nek planeta drugčije izgleda. Nema niko od Rusije jači, probali su mnogi osvajači. Kina, Japan, Turci dobro znaju, Napoleon i Hitler na kraju. Saznali su preko svoje kože, s Rusima se ratovat ne može. Čovječanstvu vrati i najveću cijenu da plati. Cijelo me čovječanstvu vrati i najveću cijenu da plati. Nema niko od Rusije jači, probali su mnogi osvajači. Kina, Japan, Turci dobro znaju, Napoleon i Hitler na kraju. Saznali su preko svoje kože, s Rusima se ratovat ne može. Nacističke klike kreću protiv Rusije velike. Trebali bi da znaju svakako, ne kreće se na Rusiju lako. Trebali bi da znaju svakako, ne kreće se na Rusiju lako. Nema niko od Rusije jači, probali su mnogi osvajači. Kina, Japan, Turci dobro znaju, Napoleon i Hitler na kraju. Saznali su preko svoje kože, s Rusima se ratovat ne može. Evo, čuli ste ova pesma, prava, istinita pesma, je li tako? S Rusima se ratovat ne može, brate. Pa svi su se... Uprko svemu, jel? Svi su došli tamo blizu, tamo vide nasrećne Moskve. Kad ono
minus 40 u razredu, nema. Ne samo to, Napoleon je uspeo da dođe, ima sad spomenik tamo, sad je to gotovo u centru Moskve. Uspeo je tu da dođe, ali je Borodinska bitka rešila pitanje. Znači, to se završilo tako što su Napoleona terali do Pariza. Pa da. I na kraju završio na nekom ostrovu i tu je skapao, skončao. Njegovi su ga mu došli glave. Tako je. Svi oni koji se zaleću nešto na Rusiju, na Moskvu, ne znam, mislim, ja znam istoriju, pa onda zato je tako i pričam. Pa, mnogi se zaleću. Ne postoji ni jedna imperija ili nekakav osvajač koji je imao ambicije da kreće na svet, da mu prvi zadatak nije bio da Rusiju pokori. Ne, nema sveta bez Rusije. Kad su pitali Putina negde skoro, kažu, tako je. Odnosno Medvedeva su pitali nešto vezano za nuklearno oružje i tako dalje, on kaže šta će civilizacija, čemu civilizacija ako Rusija nije u toj civilizaciji. Jedna trećina planete se tu nalazi teritorijalno i sad to je nemoguća misija, to su probali i Kinezi i Japanci, oni su gubili bitke neke, ali rat nikad nisu izgubili. Bitke su gubili, ratove ne, i sad dobar je ovo Šlagvortova pesma daje svima onima koji misle to je sad rešivo pitanje, jeli, pa ćemo mi zauzeti, pa tu su resursi, pa tu je rude, pa voda, pa šume, pa svašta, mislim. Samo pogledaj. 12 vremenskih zona. Samo na mapi pogledaj koliko je Rusija. Pa 12 vremenskih zona. Mislim, ja sam dosta putovao, ceo svet sam malo te ne obišao. Kad čovjek uporedi da je Rusija s kraja na kraj veća nego odavde do Los Angelesa. Pazi, možda misli taj podatak. A zamisli onaj pravi Sovjetski savez. Pa zamisli to još, sve te Baltičke zemlje i ta čuda kolce, i Ukrajina i sve to. Pa sećaš se, sve olimpijade, pola i više od pola, sve osvajali. Pa ne sam, pa Ukrajina recimo. Sve Rusi. Ukrajina je kao pola Evropa, razumete, sam Ukrajina. Pa da. Nevjerovatno koji su to prostori, ali ja sam boravio tamo, eto. Nisam mnogo toga prošao, ali Peterburg i Moskva sam bio nekoliko puta. To fascinantno deluje, to je živa istorija, to sve se meri vekovima, tamo svaka zgrada je vekovima stara i živa istorija. Tamo je još uvek u Moskvi red ispred biblioteke, pazi. Ma to je nevjerovatno. Kupovina knjiga. I prvim čime sam bio fasciniran je red, disciplina, da je čisto pedantno. Ja nigde nisam video grafit neki u Moskvi. Nigde nisam video da je neko smeće, da nešto neko baca. Verovatno imaju tu službu koja to, postoji i takvi ljudi, verovatno, ali postoji služba koja to sređuje. Vi kad biste zapalili cigaretu u moskovskom metrovu, verovatno ne bi živi izašli odatak. Građani bi vas linčovali. To je tako, naprosto. To je tako i to je fascinantno, samo te građevine njihove, verovatno si bio u Moskvi, te njihove stanice posvećene ovome, onome, ne znam. Oni baštine, što mi se jako sviđa, baštine istoriju i od Petra Velikog i od ranije, recimo, pre 800 godina i ovu najnoviju istoriju, recimo iz 20. veka. A mi svaki 20 godina... Sve su oni to sačuvali. Tako na Crvenom trgu videli ste te vladare, njihove, sve. Pa teraju vamo do Jelcina. Svi su tu, naravno. A mi svaki 10 godina menjamo ulicu, naziv ulici. Mislim, to je katastrofa. Istorija je takva kako je. Ima neki razlog bu čega je to tako bilo. Da, tako je. Zašto rušiti? Jedna generacija... Čemu rušiti spomenike? Nema šta, to treba ostaviti kao obeležje istorijskog događaja. Evo. Tako je to. Sad gde su Srpci i onak ispred financije, muzeja i vlade, bio je spomenik do, ne znam ko je tačno voljene, Borisu Kidriću, to je stvarno smijurija, koji je odnesen tamo i jednoga, zapišavaju ga kod Afričkog muzeja, ko pola ovog restorana. Mislim, to je naša glupost. Onda, ja sam rođen tamo odmah kod Marakane čuvene i bila je škola velika, sad je to za vaspitačnica ogromna škola, koja se zvala Franz Prešan. Da, da. Koje je toliko srpskih fjajnih pesnika, mi smo našli Franz Prešan, slovenački pesnik, ako mi neko kaže jegnu njegovu pesmu, odmah jedan. Da, ali zato smo se odrekli Milunke Savić. A pa da. Zato je Milunka Savić skončila kao nekakva služavka, negde šta je radila, kao čistačica. Da, pa oprala WC. Užas, užas. Da bi dobila... Najveća heroina srpska u istoriji. A dobila... Evo, hvala Bogu da je dobila... Tri trofeja je dobila... Satisfakciju. Značke američke, francuske, 2-3, dobila je odlikovanje u vremenu rata, da bi s tim odlikovanjima paralelice... Ne, sad, da ne pljuvamo sami po sebi. Sve smo to mi uradili, naravno. Naši neki rođaci ili predsi, tako da. Neću da kažem, sam ja uradio, ni ti. Nismo nazvojice, ali jesu neki i naš, iz našeg roda srpskog. Mnogo mi se dopada da je konačno napravljen prelep spomenik na braći Jerkovića. Znate li kako je skončao, recimo, major Gavrilović? On je bio u Dahau, boravio godinu i po dana tamo sa našim patrijarhom Gavrilom Dožićem i sa svetim vladikom Nikolajem. I oni su bili tamo zatočeni, ja sam obišao taj Dahau kod Minhena i oni su tu boravio i preživio. I on sa onim vojničkim šinjelom, sa sve činovima, onim majorskim, nema drugo, ništa drugo nije imao.
On dođe u oslobođeni Beograd 45. godine i nada se, sav srećan, dolazi u Beograd vozom nekim posle 10 dana i sačekaju ga ti Skojevci u to vreme, Batina je u tuku, ima 15 dana posljednica, Batina umru. Tako je major Gavrilović, ovaj što je oslobađao Beograd, do Strugara, Bojević general, naš najveći vojvoda koji i strateg, verovatno koga smo imali na Crvenom krstu, je sin njegov strada, pa on je na kućnom pragu kao deda već od 80 godina stradao i tako, sve je to istorija, ali kažem, to treba da se pamti. Ne treba ništa brisati, naravno, je tako kako je. Užas, ali dobro. Ali hvala Bogu da stasaju generacije nove svesne nacionalno. Treba, da. Mi moramo da čuvamo pre svega svoje i sve svoje najveće. Sigurno. I istoričare, i pesnike, i poete, i tako dalje. Čuvamo to, to je naše blago. Da. Ko će ako neće omeni kapa? Ljudski život je ograničen tu. Traje previše. Šta ćemo, trebalo da bude, svetski stručnjaci i filmski su Dario iz Jasenovca predlagali za američki, za Oscara i nisu je uvrstili. A posle su uvrstili Grbavicu koja govori i gde tumači Mira Karanović, jedina srpska glumica koja odavlja s ovih prostora, koja je pristala da glumi muslimanku kako je celio se tako. Srpski vojnik. A to su stavili... Prijatelj, oni relativizuju najveći zločin. U kandidate za Oscar. Kako? Najveći zločin koji se desio u drugom svjetskom... u istoriji ratovanja. Vidi, u odnosu
na broj stanovnika je Jasenovac ubedljivo veći. U Auschwitzu je stradalo mnogo više ljudi. Ali ovde je stradalo milion. Ko zna? Znači, ne, ne, zvaničan podatak, pa nezavisna je neke komisije koja je, ne znam, posle Drugog svjetskog rata, nikakav uticaj Srbi nisu imali u to vreme iz ideoloških razloga, ovde nije bila nikakva prosrpska vlada i tako dalje, da smo mi nešto mogli utičemo na to. Znači, nezavisni eksperti su ustanovili da je stradalo 700.000 Srba, da je stradalo 80.000 Roma, da je stradalo 22.000 ili 3.000 Jevreja i tako dalje. Računa se da je blizu milion ljudi tu stradao. I mi danas relativizujemo to i sad pitanje upitno je da li Hrvati sad kažu neki kažu tu 4.000 kaže stradao. Kad tu niko nije stradao, tu su pomorili ljudi, kaže bio radni lov. Bilo obdanište. Kaže to su ljudi pomorili onako od nekih bolesti. Uzvat. Ne verujem. 30.000 djece, mlađe od 10 godina. Vatikan je čudo. Pa dobro, oni teraju svoju priču, ali gde smo mi? Treba mi da se borimo za istinu, jel? Ništa. Evo. Kaže, gledaj Bože sa Srbi složen. Pa daće Bog. A daće Bog. Nek se tako i završimo, da si mi živ i zdravo. Brate. Mirjane, hvala tebi. Hvala mi još jednu lepu pesmu, ovako, nastanak. A vi malo, oni koji nisu učili moj istorijski svezaka, puno samo malo pročitajte. A ne samo što kliknete ovde. Ba da. Pola toga nema ovde. Pa treba, znaš, ja se iskreno nadam da će ove nove generacije koje stasaju neopterećene bilo kakvim ideološkim nekakvim stvarima. Ne bih ja tu, ne znam, pravio nekakve paradigmu ova strana, ona strana. Mi smo, bre, Srbi svi jedno. Ja imam jedna moja pesma koja govore svi su Srbi rođeni. Zaista je to tako. A jeste to. Razumeš, mi nemamo više pravo na greške. Prijatelji, nestade nas. Sve nas je manje i manje, nešto da nam moramo da se borimo za sebe, za svoju decu, svoju budućnost, razumeš? Ali kako da se borimo? Istinom. Da. I upravo da završimo sa ovom pesmom, svi su Srbi rođeni. Su nam isti geni preko Drine, preko Save i Morače i Morave. Zato kažem nemoj meni, svi su Srbi rođeni. Zato kažem nemoj meni, svi su Srbi rođeni. Kraj jezera na visini, u Prokuplju ili u Vranju, Sijarinsku možda Banju, ili u Raško ili Kraljevu, gradu Čačku ili Valjevu. Gde si rođen, nemoj meni, svima su nam isti geni, preko Drine, preko Save i Morače i Morave. Zato kažem nemoj meni, svi su Srbi rođeni. A da nije loza tvoja sa Zlatara ili Priboja, Užica, Šapca, Grada, Smedereva, Beograda, iz Loznice pokraj Drine ili iz Ravne Vojvodine. Gde si rođen, nemoj me,
svima su nam isti geni. Preko Drine, preko Save i Morače i Morave. Zato kažem nemoj meni, svi su Srbi rod rođeni. Zato kažem nemoj meni, svi su Srbi rod rođeni. To što on radi nije samo sport. To je zapravo, to su lekcije iz morala, lekcije iz hrabrosti, lekcije iz toga da David i Golijat mogu da izađu na kraj jedan sa drugim i da neće uvek pobediti snaga, nego će nekad pobediti, ne nekad, nego u većini slučajeva velika pamet i odvažnost. Hrabrost je jedna od ljudskih osobina kojoj se veoma divim i kojoj se trudim da služim. Odgovorit ću ti na prvo pitanje, ali onako najiskrenije šta ja mislim da je po sredi u tim trenucima. To su Bog i anđeli čuvari. U tim trenucima kada fizički i materijalno više ne osjećaš noge, ne osjećaš sebe, ne osjećaš da imaš snagu, vrtiti se tlo pod nogama, vrtiti se nebo iznad glave. U tim trenucima sa svojom verom koju imaš i nadaš se da će biti ta božanska intervencija. I možda mi nećete verovati ovo što sada pričam, ali mnogo puta u karijeri mi se to desilo. Gde sam ja sam sebe iznenadio, da kažemo ovako, bi rekao mentalno razmišljajući, da sam se iznenadio kako je moguće da sam izdržao to. Pa moguće je ako veruješ u Boga i veruješ da ima viša sila koja ti pomogne u tim trenucima. Tako da ja to jako ozbiljno shvatam i to izuzetno verujem. Tako da mislim da je definitivno prisustvo božansko bilo. Moja deca idu u školu koja se zove Laza Kostić. Pored škole postoji jedan kiosk gde se prodaju pljeskavice, sendviči, sokići i žvake. U tom kiosku je radio Stojan Rončević, koji je bio poznat među svim đacima kao Stole. Stole je umro pre 3-4 dana. Šta se dogodilo? Video sam da je taj kiosk pretvoren u korpus sa cvećem. Tu je bilo preko 100 crteža gde su deca se zahvaljivala njemu. Dragi Stole, hvala ti što si ulepšao naše detinjstvo. Hvala ti na savetima. On je znao svima imena, svakom detetu. To je jedan mali čovjek koji je pravio pljeskavice. Govorim kako može da se živi sa smislom. On je veliki čovjek. Dođe dete, ima novca za sok. Sokić košta 30 dinara. O njemu su cene bile takve da on bio na granici isplativosti ekonomske. Bukvalno. On je svima davao za džabe i rekao donećeš kad budeš imao, ako budeš imao. Djeca su uvek vraćala jer je on njih učio poverenju. I drugo, tretirao ih je kao ljude. Ima Njegoš jedan stih koji kaže imao se raštaj roditi. Ljudi koji rade u prosveti isto to rade. To su velike stvari. Kad sam video taj kiosk, čovek onda vidi i kakva su deca i kako jedan mali čovek koji utiče prodajući te sendviče, kako je on uticao na tu decu. I u najmanjem prostoru, rekao bi Viktor Frankl, postoji ta daljina i prostranstvo. U milimetru jednom prostora postoji prostranstvo u kojem može da se deluje. Lavež razjarenih, gladnih pasa, sumrak seče. Crnji od najcrnje noći, vetar kao da priprema opelo. Među njima kučka žuta, poznato pitoma. Čoporu ovom ne pripada, vidim. Ona samo sa njima u društvu luta. Čopor neprestano laje, ne prestaje. Samo ona, kao da me poznaje. Među krvavim očima, što od gladi sijaju u tami, puno zvezda, zla u njima. Oči neke žute kučke, drugačije. Nešto drugo sija u tim očima. I ona laje. Bežim kroz noć,
daljina i samoće moj spas. Vetar pripremio opelo. Ostadoše iza mene, ja sam star, još uvek hitri, divlji i pitomi, bez čopora, lutalica, pas. Vidite, ovo je enciklopedija humora, profesor dr. Dragan Bataveljić, enciklopedija humora, tom prvi. Ovog puta ćemo se pozabaviti seksualnim životom muškarca od kolevke pa do groba. Imaš 4 godine i na nekoj proslavi uhvatiš godnu tetu za guzu. Tata ponosan, keva se sramežljivo smeši, teče i ujaci navijaju i daju lovu mladom švaleru. Imaš 14 godina. U školi apiš drugaricu za južni deo leđa, a razredna ti daje ukor, čale se pita koji ti je K. Bolje da si uzao pornić nego što si se u ovo priredio. Majka te prekoreva, grdi te i govori da ništa nisi, bolje od ujaka i teče, koji su dan danas ponosni da i daju pare stasalom švaleru. Sa 24 godine hvataš onu od 34. Ona se ne buni, roditelji žive svoj život, savršeno ih ne zanima, dok ujak i teča otvaraju pivo i željno čekaju priču sa svim detaljima. Imaš 34 godine, tata ti u staračkom domu hvata medicinsku sestru za guzu, ujaci i teče nude lovu kako bi njima našao nešto da uhvate za guzu. To su najjače godine, sada tuđe guze hvataju tvoju ruku. Sa 44 godine počinješ da shvataš zašto je sada pokojni tata hvatao medicinsku sestru za guzu, a ne možeš ni da pretpostaviš kako je ujak i teči koji ne mogu na noge, a i ruke i slabo služe. Ovogodišnja berba vatanja za guzu je kao kod Kajsije u južnoj Srbiji. Svom sestriću daješ pare, pošto je na nekoj svadbi uhvatio zgodnu tetu za guzu. Sa 54 godine jedino što možeš da uhvatiš je pihtija sa pozadina neke vršnjakinje u Vlažišnoj banji Gornjoj Trepča. Također javlja se žal za mladost i sada mi je voleo i ukor i prekor. Ujaci i teče su pokojni. U 64. godini ja sam epilog tvoje J karijere. Sad više vodiš računa o tome da li ćeš stići na vreme da izvadiš crevo kako ne bi zapiškio gaće, nego šta li ćeš nekoga apiti za guzu. Prostata više ne sluša, šta joj se priče. Sestrića častiš pivom jer je zamrao nekoj klinki napravio dete. U 74. godini jedina je pomisao seksu je kada iz staračkog doma odmah ispod trešnje gde se igra šah odjekne glas prvaka staračkog doma u šahu. Sjebo sam ti kraljicu, sad si gotov. A zašto su muškarci kao jastozi? Sve valja osim glave. Zašto su muškarci kao puževi? Imaju rogove, sline, vukuse i misle da je kuća njihova. Zašto su muškarci kao mikrotalas na peć? Zagraju se za 15 sekundi. Zašto su baterije boje od muškaraca? Zato što imaju najmanje jednu pozitivnu stranu. Zašto mozak muškarca vredi više od mozga žene? Zato što je ređi, a i manje se upotrebljava. Muškarci su se dele na neodgovarajuće, zauzete i nedostižne. Muškarci su kao WC, ili su zauzeti ili su posrani. Muškarac je najpametniji za vreme seksa, jer je direktno spojen na izvor inteligencije. Zašto su muškarci uvijek zabrinuti za veličinu svog penisa? Zato što bi trebalo da budu. Zašto muškarci nikad ne pokazuju svoja prava osjećanja? Zato što ih nemaju. Zašto muškarci vole da ožene device? Zato što ne vole kritiku. Kako znaš kad je muž mrtav? Seks je na istom nivou, ali možeš slobodno da uzmeš daljinski. Šta je Bog rekao kad je stvorio muškarca? Mogu ja to i bolje. Šta klitoris, godišnjice braka i WC šolja imaju zajedničko? Muškarac ih najčešće promaše. Šta je muškarceva definicija romantične večere? Seks. Zašto smo samo 10% muškaraca odlazi u raj? Ako bi dolazio više, to bi postao pakao. U čemu je razlika između svinje i muškarca? Svinja ne postane muškarac kad se napije. Šta je muškarcu prava ljubav? Erekcija. Koji je najbolji način da izgubiš 80 kg odvratne masnoće? Razvod.
Koje reči žene najviše mrze za vreme odličnog seksa? Dušo, stigao sam. Koja žena svake noći zna gde je muž? Ludovica. Šta je to? Ima 8 ruku i IQ od 60. 4 muškarca gledaju prenos utakmice. Šta muškarac i spermatozoid imaju zajedničko? Oba imaju šansu 1 na 1 milion da postanu čovek. Dobar dan, moje ime je Alfona Čeli, ja sam profesor hemije u srednjoj medicinskoj školi Nikola Tesla. Abotić, doktor medicine, zapušen u opštoj bolnici Novi Pazar, a u srednjoj medicinskoj školi Nikola Tesla radim već 3 godine. Mogu reći da je škola spremna za doček nove generacije, da se radujemo upisu novih srednjoškolaca i nadamo se da će ove naredne školske godine biti još veći broj učenika nego što je bio do sada. Također, nagovestio bih da od septembra naredne školske godine počinje sa radom i izdvojeno odeljenje srednje medicinske škole Nikola Tesla u Beogradu. Najbrže rastući portal u Srbiji. Ekskluzivne i najnovije vesti iz minuta u minut. Proverite zašto na milioni ljudi veruju. Dobrodošli na alo.rs. Napuni čaše, djevoj pobije pa, da se junaci napiju. Život, pretočen u pjesmu. Dvostruko CD izdanje najlepših srpskih i crnogorskih pesama. U izvođenju našeg legendarnog pevača Nikole Karovića. VGP RTS u prodaji. Sklopi oči. Gde želiš da budeš? Novi manga serijal koji će te zavoleti. Sani, Taio Matsumoto i Vaša laguna. Dve dinastije, ugovoreni brak i sudbina koja nikad nikom ne oprašta. Dugo očekivani roman bestseller autorke Preživeti smrt, Vesna Radosinović i Vaša laguna. Multimedia Music i Jugoton vas pozivaju da posetite naše radnje Tržni centar Ušće, knjižara Vulkan i Jugoton u Nušićevoj 27. Najveći i najbolji izbor strane i domaće muzike. Veliki broj igara svih formata kao i domaćih i inostranih filmova po najboljim cenama. Multimedia Music i Jugoton. Muzika od A do Š. U pravi čas za sve vas. Kompozicija, tekst, aranžman, sve na istom mestu. Komponujemo za vas narodnu, zabavnu rock muziku i sve vrste muzika. Muziku za špice, džinglove, TV serije i reklame. Apsolutni hit, hit, hit! 3 u 1 i to sve na istom mestu.
Muzika od A do Š. Produkcija Dral i studio Infinity Lucky Sound. Pozovite i naručite vašu pesmu i dobite vašu pesmu na brojeve telefona 064-129-2157, 063-577-149. Muzika od A do Š. Foto Luka. Izrada digitalnih fotografija sa svih medija. Veliki izbor fotošolja, jastuka, pazli i magičnih kugli sa srcima, snegom, najnovije rotokocke. Sve poklone dostavljamo na kućnu adresu. Foto Luka, Paunova 30, Banjica. Telefon 011 266 3322. Evo, meni je drago da mogu da predstavim jednog ovde, još uvijek momak, tako? Još uvijek momak. Sad koliko, koji si, sad imaš godine? Pa evo, za mjesec dana punim 40. Svaka čast. Svaka čast. Igor Petrović, trener i majstor realnog aikidoa, sedmi dan, učenik čuvenog Ljube Vračarevića, legende tog sporta, mislim, u cijelom svetu, ne samo ovde. Ovde su... Najmanje su ga cenili i poštovali u Beogradu, a kad je trebalo da bude sahranjen u areji zaštićenih građana, gde leži sve i svako, nažalost. Predstavnici tada Demokratska stranka je vladala, žuti su rekli da Ljube Vračarević ništa nije uradio za Srbiju. To je jedna velika bruka, ali kad sam čuo nedavno da jednog od najumnijih Srba koji postoje, Vladeta Jerotić, pre 5 godina je umro i nema ni njega, onaj zaslužni razvoj. Mislim, to su neke naše, kad kažem srpska posla, to je, da ne komentarišem, Ljuba koji je legenda i čovjek koji je progovorio, svi znaju, i još je najgore kad sam čuo da zašto nema Jerotića, zato što su mnogi u Srpskoj akademiji nauka i umetnosti su ljubomorni na njega. Zbog toga nikako neće da on bude zaslužni građan. Znači, to je ukratko. A sad možda da kažemo, Igore, kako teče jedan tvoj dan? To je vrlo zanimljivo čuti. Mislim, ono, jedan radni dan. Pre svega, hvala vam mnogo što ste me pozvali u vašu emisiju. Hvala veliko. Velika mi čast i zadovoljstvo, pre svega, apsolutno. Mi se zove po 7 zvezde i zovemo zvezde, prave. Hvala veliko. Pa evo, pazite ovako, mi to sportisti popularno kažemo da je to naša trening rutina, odnosno rutina dana. Moj dan kreće već recimo između 4 i 5 ujutru, sve zavisi kada sam prethodnog dana završio svoje treninge i tako dalje, ali uglavnom je to da sam ja već oko 5 ujutru uveliko na trčanju, kako se zove tamo gde živim, na Keju. I nakon toga radim te treninge, da kažem, izdržljivosti, posle toga imam malu pauzu, odnosno odmor, pa onda uveć imam još nekoliko svojih treninga, tako da u principu to je moj život, ja tako živim već, pa eto kako znam za sebe da se bavim ovim sportom. Zapravo sam ja u realnom aikidou 30 godina, skoro. I jednostavno sva ta rutina koju sam ja i disciplina koju sam sticao godinama, učeći, što se kaže, od majstora Ljube, jednostavno, eto, ja sam imao tu čast da se naučim toj disciplini koja mi dan danas vodi u mom profesionalnom radu. Da, znači ti si sad, znači, ovo što treba da kažemo, znači, koliko godina si na veganskoj ishrani? To je jako, da kažem, važno. Ja, eto, imao sam, da kažem, isto tako privilegiju da učim od najboljih profesora sa Visoke sportske zdravstvene škole, kada je u pitanju uopšte ishrana, izdržljivost i sve ostalo što je vezano za, odnosno fizička priprema sportiste. Vegetarijanska ishrana u mom slučaju mi je jako pomogla, odnosno, dakle, ja jedem sve osim mesa.
Vjerojatno je pitanje vremena kada ću totalno izbaciti ove i ove neke druge, da kažem, životinjske proizvode, ali to mi je značajno pomoglo da se ja, evo, sa 40 godina osjećam kao, da kažem, 20-godišnjak. Meni je uvijek smešno, jedno vreme sam radio u specijalnoj brigadi, u sve drugoj specijalnoj brigadi, kao instruktor borenja, i to je bilo ovako, da kažem, interesantno, kad smo tamo delili kantinu, pa je čuveni popularni obrok bio u kantini, takozvani CD i kaseta. A to vam je, recimo, parče salame predstavlja kao CD, a parče sira ovako u obliku gotove kao kasete. I to se znao, a dobro, od toga je, hvala Bogu, ima već 10 i više godina, sad je to mnogo bolje, ali eto, to je ovako mala anegdota. Dobro. Koliko... Ovo je ušao vaše, tvoj posao, da budemo, to je trener u nomenklaturi zanimanja. Da. I ti koliko, jel imaš staž, ili imaš nekako regulisano to? Da vam kažem, zbog toga što u realnom aikidou ne postoji takmičenje, dakle, mi možemo da se bavimo pogodno, što se kaže, zdravlje služi. Kao trener. Da. I to je prednost veština. Da, ali je odbrana, tako? Jeste, to je veština samoodbrane. I to je ono što je, da kažem, dosta važno da napomenem. Dakle, ja pored toga sam se i bavio, da kažem, pazite, realni aikido spada pod borenje, ali kad kažem borenje, ja pre svega mislim na sportsko nadmetanje, u smislu stavimo rukavice, pa međutim, vi ste tu ipak, da kažem, ograničeni sa, da kažem, nekim stažom, a u realnom aikidovu niste, jer isključivo je u pitanju samoodbrana, dakle, nema takmičenja. I to je prednost realnog aikidova, što, pazite, evo, deca već uzrasta od 4 godine kreću sa treninzima realnog aikidova, mogu krenuti, ako vam kažem da u Kazahstanu i u ovim nekim drugim zemljama u Rusiji, pazite, imamo polaznike i vežbače od 78, 80 godina čak, koji nas prate na seminarima širom Rusije, i mislim, to je nevjerovatno. Da, to je fantastično. E sad, ova priča da mnogi pričaju, ne mnogi, ovi koji znaju, su upućeni, da si ti, Igore, trenirao obezbeđenje Vladimira Putina, tako da si ih obučavao, u stvari. Evo, ja ću vam zapravo reći, dakle, ja sam svojevremeno ostavio, da kažem, evo, danas neizbrisiv trag, što sam jako zahvalan, da kažem, pre svega Rusiji i Rusima. Ja sam učestvovao u obuci Putinovih telohranitelja, to je bilo dok je još bio majstor Ljuba, znači ja sam njemu pomagao u tome, ali nakon njegove smrti jednostavno ja sam nastavio, to jest mene su pozivale i druge, da kažem, njihove strukture, i jednostavno, eto, čuli ste za specijalne jedinice, odnosno specnaz, pa sad imate u tom, recimo, da kažem, pod specnaznost mnoge neke još, da kažem, druge, na primjer, VDV, to je vazdušni desantni vojska, tako se, da kažem, naziva ta njihova specnaz jedinica. Sa njima sam, da kažem, isto radio, na Vojnoj akademiji sam bio, da kažem, počasni gost, gdje sam dobio za, eto, da kažem, svoj trud i zalaganje na teritoriji Rusije, specijalno priznanje od pukovnika i načelnika fizičke pripreme vojnika na akademiji u Sankt Peterburgu. Dobio sam specijalno priznanje od pukovnika Alekseja Borisova. Jednostavno, eto, mislim, način na koji oni iskazuju svoje uvažavanje prema mom trudu i radu je svakako, da kažem, ogroman, i ja sam jako zahvalan na tome. I uvek se vraćam tamo kad me pozovu, i tek imamo još neke buduće planove, ali o tome ću pričati, ako Bog da, kad se, što se kaže, to sve ostvari. Da, pa da, hvala Bogu, hvala Bogu. I koliko... Znači, ti moraš živiš to firma, tvoju firmu? Ja sam pre nekoliko godina registrovao zvanično svoju internacionalnu realni aikido federaciju. E pa da. Koja danas okuplja veliki broj klubova, pre svega širom Rusije. Naravno, tu su i Kazahstan, i Azerbejdžan, Španija, Uzbekistan i još, da kažem, neke druge zemlje. Zaista smo u ekspanziji i evo, trenutno novootvoreni klub je u gradu Jekaterinburg. Jeski promjeno?
Koji si vere, islamske? Ne, ja sam pravoslavne vere, apsolutno. I, ali, baš odlično što ste to, da kažem, spomenuli, ono što je veoma interesantno jeste to da, bez obzira koje ste nacionalnosti, verske pripadnosti... Ti postiš 365 dana. Ja postiš 365 dana. Vi kad ste počeli, da kažem, vaš uvod u emisiju, vezano za situaciju ovde, kako je to, da kažem, kod nas, evo sad mi se čini da se možda nešto dešava, malo po nekim sportima, malo možda bolje, ali jednostavno, kako da kažem, žao mi, ne, drago mi što sam u inostranstvu prihvaćen tako kako jesam prihvaćen, kao veliki sportista i čovjek koji je ono što se kaže baš cenjen, a ovde, nažalost, nije to baš tako. Eto, mislim, da nema dobrih ljudi poput vas, koji eto, se trude da nas pozovu u emisiju, da se nešto malo čuje, ovde u Srbiji o nama, evo, vidite, pitanje šta bi bilo. Neko je pušta iza vas kad god došte tenkova, mi smo ovde Beograd stavili. hvala mnogo. Ovde konoba, akustik, fenomenalno mesto. I ovo jeste najlepša slika. Ja sam dobio u Rusiji i priznanje oficira Rusije Rostovske oblasti. Dobio sam priznanje kozaka Baltičke regije, dobio sam priznanje ruske avijacije i armije, dobio sam priznanje ruskih veterana rata u Afganistanu i svašta još nešto, tako dalje, ne mogu sve ne setim. Da, ono što je možda i najinteresantnije pored svih tih priznanja jeste i baš priznanje, odnosno počasni orden za specijalne zasluge Spetsnaza. To sam dobio u gradu Kaljingrad. I jednostavno, eto, mislim, ali to je sve vezano za ono što ja s njima radim kao fizičku pripremu, odnosno kao tehniku realnog aikidoa koja je njima potrebna i gde su oni prepoznali upotrebnu vrednost naše tehnike koju su uvrstili u svoju... Razliku nas se plaćaju oni nešto? Da vam kažem, ja s njima da radim honorarno, dakle... Dobro, pa da. Da, da, da. Da ima zašta. Jeste, jeste, jeste. Dobro. Jeste. I ove škole... Ko hoće da nam odgovori? Ja moram samo da kažem, kad smo već kod toga, eto, mi ovde u Srbiji angažujemo, zovemo strance, da nam drže neke obuke i tako dalje, a Srbi nas zovu u inostranstvu, razumete? To je ono što je da kažem... Pored ovoliko zemlja svinja, mi kupimo argentinske svinjskoj, ne znam, iz Paragvaja, ne znam odakle nam stiže. Na svu sreću, pa ne ide meso. Pa ne, obratno, ali evo, ružno je da mi kupujemo, pa mleko, ljudi toliko su revoltirani da su sred Novog Sada i u Kruševcu, gde sve nisu polivali mleko. Jasno, jasno. To je mleko skupo bre u svetu. A eto tako, mi smo toliko čudorani. Eto, nažalost, sa te neke strane, ne znam zašto nismo imali do sada nešto preterano sluka. Uglavnom, možda smo tu kad treba s nekim da se kao ponosimo da bismo izvukli neku korist i tako dalje. A da. Zato mi je malo žao što je to tako, nadam se da će se te stvari promeniti. Evo, ja moram samo da vam kažem još nešto vezano za taj problem. Dakle, svake godine ja ovde organizujem u okviru svoje federacije, zovem Ruse, Kazahstance, Azerbejdžance i još neke, da kažem, strance, gde mi dolazi otprilike po desetak njihovih trenera i majstora u Srbiju, vežbaju kod mene u Kali Pinki. Jednogodišnje imamo taj, da kažem, seminar za trenere i instruktore. Ako vam kažem da ja to sve finansiram sam iz svog džepa, i jednostavno onda vam je jasno kako se zove... Ne želim ja da se žalim. Ja prosto želim da kažem da ja uživam u tome što radim i da ću ja to uvek i nastaviti da radim, ali mi je žao što, eto, nismo dovoljno, da kažem, prepoznati da bi neko htio da pomogne. Pa dobro, ajde kažemo roditeljima, koliko je sad, kako ide trening, oni koji hoće da se dođu kod tebe? To, idemo na neke lepše teme, pa pazite ovako, trenutno, znači, moj klub se nalazi u Kali Pinki u Zemunu, počinjemo zvanično sa radom od septembra meseca, dakle, treninzi za decu su utorkom, četvrtkom od 18 časova, treninzi za onaj uzrast pubertetski, što ja kažem, istim danima od 19 časova i za starije istim danima od 20 časova. Da, mogu naći na našem sajtu, je tako? Da, da, oficijalni sajt internationalrealaikidofederation.com.
apsolutno mogu tamo sve naći. Dobro, može i na Igor Petrović. Mogu naći na Instagramu, znači igor.petrović, donja crta, realni aikido, odnosno real aikido. Eto, naći ćemo tamo. Igor Petrović naći ono. Jeste, naći će. Mi na Facebooku sigurno. Jeste, pa svuda mi ima. Da. Danas vid. Pa da. Da kažem. Kažem, koliko košta jedan trening, kako? A ovako, trenutno, pazite, kod nas, sad sve zavisi od kog uzrasta, znači kod nas su treninzi 3 puta nedelje, znači utorak, četvrtak i subotom, to sam zaboravio da kažem, i sad sve zavisi koliko kome, što se kaže, treba, treninzi su po dogovoru, što se kaže, odnosno na to se formira neka cena, eto, tako da to je to. Znači, cena po dogovoru. Cena, ako žele 2 puta nedeljno, 3 puta, uglavnom svi žele 3 puta nedeljno, sad smo malo, nažalost, u ovoj situaciji. Znači, sad, ako se ne dogovorite, neko mora batine od ovdje. To je to. To je dogovor, krajnji. Da, ali mislim, hvala Bogu, uvijek smo postitali dogovor. Pa, tako da, mislim, ja moram zaista da kažem da su kod mene ekipe pune, ja sam jako zadovoljan, ljudi dolaze. Roditelji su prezadovoljni, jednostavno, i pazite, mnogi ti klinci koji su počeli kod mene od malih nogu, to su danas treneri, majstori, već po 20 godina imaju momci i devojke, baš onako da kažem, baš sam ponosan na njih. Tako da, svi su krenuli od malih nogu. E pa dobro, to je na ono pravo. Jeste. I dokle? Znači, svi je profesija gde se ne ide u penziju. Ja mogu tako da kažem, apsolutno. Mislim, da mi vidite recimo samo vitalnost tih ljudi koji dolaze na treninge sa 80 godina. Nevjerovatno, da. Znači, i ne samo to, nego oni recimo, ako ja držim seminar u Sibiru, mi se zajedno nađemo u nekom ruskom gradu, da li je to Moskva i tako dalje, sednemo zajedno u avion i putujemo tamo za taj Sibir i ja kažem, reko hvala vam, reko mnogo što ste krenuli sa mnom, kaže ne, kaže meni je velika čast da budem ovdje sa vama. Pa se to kažu ljudi koji ipak, mislim, imaju godine za svako poštovanje, 80 godina nije to malo, ali da vidite kako oni... Što se nam pokazao u Sibiru, minus 30, a drže vodu... Jeste, pazite, ja sam imao... To je prosto nevjerovatno. Ja, inače, već dugi niz godina, to mi je mnogo pomoglo, sad se priča o tome malo više, ali ja to radim i pre ove, da kažem, priče, dakle, tuširanje hladnom vodom. Ja svako jutro, eto već koliko 10 godina, kad god ustanem, ja se istuširam hladnom vodom i idem na trening. Samim tim, ja sam već svoje telo adaptirao na te uslove, ali moram da priznam da ovo u Sibiru je bilo onako baš izazov, jer je temperatura vode bila 1 stepen. Oni to tamo razbijaju s onim pilcima, onaj led i tako dalje, održavaju to, vidjeli ste sami, pokazao sam vam. I baš posle te neke obuke i treninga sa specijalcima, ja sam bio pozvan da uđemo, kako se zove, u taj takozvani prorub. I ja, onako, oni su bili malo skeptični kako ću ja to da izdržim, međutim, ja sam se dobro pripremio i meni je to mnogo prijelo, meni je žao što, eto, nemamo tu priliku ovdje kod nas da uvedemo, to je fenomenalno. Ja sam se nakon toga osjećao odlično. Ovdje kaže da je promjena klime, tako da čisto sumnjam da će biti sa zaledene ako nekada. Ne, teško. Znam da su bili... Kao klinci je bilo zaleđeno, zaleđena, to se klizalo, ko je znao da kliza? Jeste. Niko nije ono nastradao, recimo. Jeste, evo sad vidite, mislim sve se menja, pa tako i ti da kažemo... Sve se menja, sam kamenja. Jeste, možemo tako da kažemo. Možemo tako da kažemo. A kad pogledaš stvarno, sve se menja. Sve se, tako je. To je čudo, ali... Ali da vam kažem, evo, to kad ste baš spomenuli, to je možda, kako da vam kažem, i dobro što se sve menja. Ja bih se sad recimo vratio na tehniku realnog aikidoa. Dakle, tehnika realnog aikidoa je dosta živa i ona se menja i unapređuje se. Kako se menjaju druge boračke discipline, kako se postaju novi životni zahtevi. Tako je i tehnika realnog aikidoa se prilagođava vremenu. To je ono što je dosta važno. I šta se promenilo od pre 20 godina? Da vam kažem, svako... Ja vidim boksi isti, recimo. Pa, dobro, da. Svim što sad možda, MMA, borci... Jeste, ali svaka ta, pazite, slažem se, uvijek postoji neka, da kažem, osnova i u boksu, i u MMA sistemu, da. I u drugim sistemima, međutim, svaki taj borac, svaki taj majstor realnog aikidoa, nakon, evo, recimo, 30 godina, ja apsolutno rade, ja apsolutno imam pravo da... Koliko možeš da prebiješ na crtu? Pazite ovako,
Onako. Evo, sad ću vam reći, ne treba biti... Dođu, recimo, kafanski mangupi. Ili ulič. Evo, sad... Baš ću ovako reći nešto što je interesantno. Sad smo skoro bili jedan prijatelj, moj majstor i ja, na jednom rođendanu. I onako, sedeli smo u nekom društvu i to. I onako, odokativno snimi prostor i tako dalje. Ja sam to odmah radio, mislim, to je profesionalna deformacija. Odmah snimim gde, šta i kako i tako dalje, za ne daj Bože. Mada, hvala Bogu, ništa se ne dešava, onako, barem, hvala Bogu, sad nije bilo nešto skorije vreme. Pitao mene, je li, šta misliš, jel bismo mogli, kako se zove, ako bi došlo do nekog problema. Ja kažem, pa možda, ali nisam siguran, ima ih previše. On kaže, a mogli bi mi nas dvojica, mislim, hoću da vam kažem ovako kroz šalu. Pazite, ne treba biti teatralan, ali ono što izdvaja realni aikido od drugih borilačkih disciplina, dakle, mi možemo da se koristimo i prljavim trikovima. Znači, mi možemo da izvinete, gurnemo prst u oko ako je to potrebno, da udarimo u grkljan i sve ostalo, da bacimo čašu na protivnika, da se koristimo priličnim sredstvima, možda to ovako zvuči malo grubo, ali pazite, u samoodbrani, kad tako da kažem, ako ste ugroženi u to, verite mi, zato mi i izbjegavamo konflikte i izbjegavamo tu vrstu, da kažem... Može da nastrada neko. Da vam kažem, može neko da nastrada i ne želim ja da posle, eto, provedem, ne do Bog, tamo na nekom mjestu gde ne treba, da li je to policija ili sud, tako, za nanošenje teških telesnih povreda. I zbog toga se, ja, ako i vidim neki problem, ja samo se izopštim... Vi bolje obučujete nego vehabija. Viš ovi vehabija, promaši ono policajca ovde i izgubi glavu. Užasno, da. Nije dobro, ne uče. Nije dobro, ne, ali užasno. Nervira se vama. Jasno. Ovo je crnjak. Crnjak, jasno, ali... Crnjak, ali... Užasno je to što se desilo. Čuo sam za to. To je katastrofa i jednostavno to niko ne podržava. Mislim... Kaže sva čeća da ga nije ubio. Da. Sva sreća da je bio nevešt. Jasno, sva sreća. Ali to, eto, to bez veze, mislim. U ovom vremenu pištolja i svega čovjek kupuje samostalno, mislim. Da vam kažem. Čovjek je vidite malo uman. Evo, sad ću vam nešto reći. Zapravo, sve te borilačke discipline i realni aikido i tako dalje, ja kažem, ne treba, evo, opet ponavljam, ne treba biti teatralan. Ako vidite da neko ima pištolj, nož, samostrel i tako dalje, uvek se treba pomeriti, skloniti, izbeći konflikt, ako je to moguće, a ako ne, onda je bolje da znate nešto, nego da ne znate ništa. Jedan od gangstera nije išao na ove borilačke vešine, a svi imaju pištolje prema tome. Jeste. Oni se idu, to nema. To je, da kažem, zaista tako i bit će sve gore i gore i već i jeste tako. Kad sam ja vidio klinci da nose one, sad nože poče po ono što se nosila prekad pa si zubu. Evo, mogu da vam ispričam nešto ovako dosta interesantno. Dakle, rekli smo da ja trčim ono rano ujutru i tako dalje i izbjegavam da trčim vikendima, to je petak na subotu, subota na nedelju, jer ja živim blizu Keja, a tim danima kad je vikend, ujutru oko pet, upravo završavaju, kako se zove, sa splavima. Da, od napijanja i drugih. I izraze polupijani, poludrogirani i tako dalje, a ja trčim u svom zanosu i često puta mi nekad nešto i dobace. Dešavalo se 2-3 puta, ali jednom sam bio onako, da kažem, zapečen, jer su dva momka iznela, ne znam ošto dakle im to, ovakvu mačetu. I tamo su krenuli da mašu time i sad, hvala Bogu, jesu me oni vidjeli ovako, propetili su me pogledom, ali moram da kažem da mi još nije bilo prijatno, pastor, ja sam već pretrčao nekih 7-8 km, znači već sam bio umoran, da je trebalo nešto da se dogodi, svakako bi se borio, zato bi adrenalin učinio svoje, ali hoću da vam kažem, dakle, mačeta, zašto vi u noćni provod, ako već idete, nosite mačetu, pištolj, bombu i tako dalje, mislim, to je katastrofa, šta god. Tako da po meni, zato ja ni ne volim da se krećem mnogo noću, idem na neke rođendane kad me pozovu da ispoštujem, ali izbjegam, da kažem, u posljednjih, eto, sigurno 10 godina izbjegam da se krećem. Da se dozore. Jeste, apsolutno. Pa dobro. Znači, predlog, zdrav život i nema problema. Apsolutno, to je, i pazite, ja bi, da vidite mene, mislim... Koliko spavaš noć? Da vam kažem, ja se ne uklapam u taj sportski šablon, obično nauka o sportu preporučuje barem minimum 7-8 sati sna do 9, ja sam tu recimo do 6, 6 nije donja granica, ali meni to tako da kažem prija i ja se, verujte mi, budim svako jutro sa osmehom na licu, jer sam ja, da kažem, eto, bukvalno sam zadovoljan time što mogu da
da treniram i da uzimam u tom novom jutru, novom danu, tako da meni to nekako, sva ta moja sreća i nalet tih, da kažem, pozitivnih hormona, vjerojatno utiče na to da i nisam umoran. Eto, kako da vam kažem. Dobro, dobro. Igore, mi ćemo se čuti, meni je ovo drago da smo upoznali ovako naše gledalce ove 47 televizije i to koje to idu, a tebi želim puno uspeha. Hvala veliko. I sa svoje strane ćemo se truditi ovako da, da pozovemo i da, da budu kod tebe ovako, da što više ima mladih, da se uči, se trenira, mjesto klubova, dođe na trening i nema problema. Tako je, tako je. Igore, hvala što si bio s nama. Vama hvala, od srca. Vi što ovo gledate, Igor Petrović, kljucnite i krenite u novi, zdraviji život. Hvala veliko, hvala veliko. Pozdrav svim gledalcima. Emisija Pod sjajnom zvezdom, Konoba akustika. Idemo, zdrav život, molim vas. Ovo je voda hladna. Me konačno u Beograd, bre. Ovo je Novi Sad, seljačina. Maksov, ajde! Vikom Radio. Dragi moji, kao što sam na Vikom radiju najavila moga boga u liku profesora doktora Vinka Perića, sada vam prenosim pozdrave budućeg zapadnog boga Donalda Trumpa. Do you want to go back to them or do you want to stay with Donald Trump? Jebem ti mati! Dragi moji Srbi iz Republike Srpske, ja ovom malom Srbinu ne zameram ništa, a vas molim da ne zamerite mojim idiotima što su vas bombardovali. Za sada vam prenosim pozdrave putem Srpske radio i televizije Vikom, dok ja ne dođem posle izbora u Banja Luku. Također moram otići u Gradišku na Savi da iščupam uši gradonačelniku, jer ne poštuje svoje građane, medije, niti svog predsjednika Republike Srpske, moga prijatelja Milorada Dodika. Ovih dana čujem, uplakana ti si, veranama šetaš, mene zvala nisi. Obilaziš mjesta, gdje si sa mnom bila, pričaju mi da se kaješ, šta si jadna učinila. Ne traži me više, zarasla je rana, nema više sreće kog prošlijeg dana. Komovima sada neko drugi šeta, više nam nijesu kao nekad ljeta. Komovima sada neko drugi šeta, više nam nijesu kao nekad ljeta. Nemoj da me tražiš, otišla si sama, sve što biješe lijepo, nesta među nama. Iz Berana pođi, tamo gdje si bila, ne moraš mi ništa reći, dovoljno si učinila. Ne
ne traži me više, zarasla je rana, nema više sreće ko prošlijeg dana. Komovima sada neko drugi šeta, više nam nijesu kao nekad ljeta. Komovima sada neko drugi šeta, više nam nijesu kao nekad ljeta. Ne traži me više, zarasla je rana, nema više sreće ko prošlijeg dana. Komovima sada neko drugi šeta, više nam nijesu kao nekad ljeta. Komovima sada neko drugi šeta, više nam nijesu kao nekad ljeta. Ovo je bilo još jedno izdanje emisije Pod cijelim zvezda. Nadam se da ste se lepo zabavili, da ste se opustili ovde. Konoba Akustik, dođite ovde, Zapadnjska 26 i uživajte. Sutra je novi dan, volite se ljudi, u zdravlje se gledali i svako dobro. Ćao, nema više, vidimo se za 7 dana, još jedna pesma na kraj. Živjeli. Još malo, još malo.
sjaj.